vjeruj u Vojedinu i vojedi Vojinu ravnicu, mater moju zapljuvanu i svetu. Vidimo jedan izbor iz radova
koji su sakupljeni tokom 5 godina održavanja umetničke kolonije MA, takođe organizovane u okviru Antićevih dana od 2009. do 2013. godine. Upravo smo imali prilike da čujemo performans kompozitora Ljubomira Nikolića, tu je kompozitor, zahvaljujemo se, bio je učesnik jedne od tih kolonija i iskomponovao je ovu poemu, zapravo ovu kompoziciju na stihove poeme Miroslava Antića Vojvodina, performans za naratora, bariton, tamburu i klavir, Miljan Vojnović glumac, Nikola Basta bariton, Stefan Pankalović klavir i Julijana Baštić tambura. Hvala i vama. Zamolit ću sada našeg kolegu, vizualnog umetnika i sina Miroslava Antića, Igora Antića, da kaže nešto još i ovim povodom ove kolonije, a i zapravo jednog izbora iz ovih dela. Kulturni centar je sakupio negde oko 40 likovnih dela, 80 likovnih dela, sad imamo prilike da vidimo 20-ak. Čuli smo ovu jednu kompoziciju, imamo prilike da vidimo, da pročitamo i pesmu, a nakon otvaranja pogledat ćemo zajedno i film Besmrtna pesma Dušana Mamule, film koji je takođe nastao u okviru ove umetničke kolonije. Igore, ćeš da nam kažeš koju reč? Maja me je malo iznenadila ovim pozivom da kažem par reči večeras, zato što isto tako danas prepodne otvorili smo onu izložbu u malom salonu na Bulevaru Mihajla Pupina i ja sam se zatekao ovde iz nekih privatnih razloga, naime ja sam sinoć otvorio izložbu u galeriji u spomen zbirci Rajka Manuzića, tako da je to sve zajedno dosta toga, ali radostan sam što sam ovde večeras sa vama, zato što kroz ovu koloniju koju organizujete i koju kroz druženje umetnika, kroz rad i kroz evociranje uspomena na mog oca, zapravo nastavlja se određena tradicija u kojoj smo i mi svi odrastali, u kojoj je on živeo, u kojoj je negovao, a to je znači rad, druženje na Petrovinskoj tvrđavi, ali i svuda drugde gde je bilo moguće i stvaranje tog nekakvog zajedničkog duha. To je zapravo ono što čim spomenemo tu koloniju provejava iz svega toga i meni je jako drago da se ta tradicija nastavlja i da mnogi prijatelji koji su, sa kojima sam i ja radio, sa kojima se i on družio, neki su bili mlađi, a neki su i stariji i ovde su prisutni, svi oni dakle nekako nastavljaju iz generacije u generaciju, od roditelja do dece, i sve se to nekako proživamo i vidi kroz ove radove, tako da mi je jako drago da vidim to ovde ujedinjeno i hvala vam što ste to ovde organizovali. Ne želim da ulazim u nikakve priče o tome, ko šta radi, tako da je to će Maja bolje da objasni, ali drago mi je to sve živi da kroz ove Antićeve dane dobije jedan sasvim novi smisao. Ja bih samo još napomenula da se kolonija prve 2 godine održavala na Petrovaradinskoj tvrđavi u ateljejima umetnika koji tamo žive i rade, zapravo više rade. Upravo zbog toga jer je i Mika radio u jednom od tih ateljeja. 10-ak ateljeja je ove godine bilo otvoreno, umetnici su imali goste, mlađe umetnike i slikare i kompozitore i pesnike koji su tu stvarali zajedno sa njima. Eto, neke od tih radova možete da vidite. Jedne godine smo upravo u ovom prostoru imali koloniju sa ilustratorima i crtačima i grafičkim dizajnerima, tako su oni pravili neke ilustracije Mikinih pesama, a zatim smo imali 2 kolonije u Sremskim Karlovcima gde su svi bili izmešteni u neki sasvim drugi prostor, pa je i cijela ta kolonija dobila neku drugu dimenziju. Radovi su iz svih tih godina
grupisali smo ih nekako u portrete Miroslava Antića, zatim u jedan ilustrativni deo i zatim u ono što je već asocijativno asocira i na delo Miroslava Antića ili čisto na neki njegov put kreativnosti, gde je, nije bilo bitno da li je u pitanju reč, slika, muzika ili pokretna slika, gde je jednostavno ideja trebala da nađe svoj put i nalazila nekako. A sada vam se zahvaljujem se Igoru što je odvojio vreme da bude sa nama večeras, zahvaljujem se umetnicima koji su učestvovali i koji su došli večeras i publici i zamolila bih vas još za malo pažnje, evo da pogledamo ovaj film Besplatna pesma Dušana Malog. Hvala. Ako ti jave, umro sam, a bio sam ti drag, možda će u tebi odjedno nešto da se sine. Zar ima tuga? U medvjeda vaše, u mladost hrabno se popni, tada te čeka ona lepa, velika, lukava tuga. Živi, sasvim živi, i ljudski kao višta dana. Široko žvači vazduh, jer svaka nešto se hrabno. Prestiži i vetar u ptice. Odjedno, nas je ugledalo neko, dobio zbora na lice. Jedno, na neko, vreno po neka suza. Od jednog svetitog hoda sve više pljuzan. I osmeh sve tiši, tiši i nekako iskrivan. Zato živi, oni sasvim. Ja sam živio. Da pola velika, samo stoje sa samobišan. Priznaj, pomalo lucka si, ponekad naopak. Ali nikada nisam stavio. Uvek sam išao. Ispredi svoja opet odločeni konac stajanja, izaši nam na svoj mesta iz kojih trate kriš. I nikad ne zamišlje život kao upošeni opušten. Već kao stalni doček i stalni početak uđenja. Pa sad ozbiljno razmisli. Šta znači i umreti i gde to nestaje čovek? Šta bi tu za ovog išta? Nemoj ići na grob, ništa nećeš da bojati. Grob su najbolji vaša i tužno bodeš. Ljubi se ne vidjeti svojih bezobičija, zar nemaš potrebu da zađeš u neke, nove svoje razlike? U neke susede budućnosti? Objasnit ću ti to najbolje. Ako me tamo nađeš. Ne pomoćiš me, hoću da mi. Da bi nadmudrio mudrost, odne budeš i uskrušeno. Veliki odgovor i sami sebe kako vas. Posle bezbroj rođenja i nekih sitničavih smrti, kad jednom budeš shvatio da sve što si disao ne znači jedan život, stvarno, naiđi do mene da te dotaknem svetlošću i pretvorim u misao. I najdalje budućnost ima svoju budućnost koja u sebi čuje svoju budućnost i glas. To čega nismo svesni, to nije nepostojanje, nego postojanje bez nas. Ako ti ja da umro sam, evo šta će se obijeti. Hiljade šarenih riba je pašće se njih razovo. I zemlje će me skriti. I korak će me skriti. A ja ću za to vreme letati negde visoko. Ljubav, nema granica, celokrajna granica. Ne više ni dobro, ne da će se
cvitanja, izvrata, krizu, usvira. Razdražno se pokazano i odmi se dobro provoju od prozore, budućnosti, gledaju na vidini krila. I kao nečužno hladno zaživljeno u beskraju, visići samo sebi kao o zlatnom vremenu. Odmorit ću se od sporednog kao galaktička jata koja se srasla pulsiranjem što im u nedrima traje. Odmorit ću se od sporednog kao ogromne šume koje su srasle granama u guste zagrebe. Znaš, ja sam stvarno sa zvezda. Sam sam od svetlosti stvoren. Ko traje duže od trajnijeg, ne zna za kratke znanja. Nikad se ne vajem učiti pitanjem kako preživeti, nego kako nam ureti posle svih umire. Ako ti kažu, umro sam, ne brinu. U svakom stoleću me neko pomrda sa umornim i starim. Nigde toliko ljudi kao i jednom čovjeku. Nigde toliko drugčije kao i sam starim. Pročeprkaš li prostore? Iskopat ćeš me iz vetra. Imam na kamenju i vodi, u svakom sunčanu i zavrdu. Ako ti jave, umro sam, ti znaš da to ne umre. Ljubav je jedini vazduh koji sam udisala i osmeh jedini jezik koji na svetu razumije. Na ovu zemlju sam svratila da ti namignem malo. Da zato ostane rešen kao dušan trak. Ne bi biti tuča. Toliko mi je stalo da ostane u tebi udalaz. Noću kada pogledaš nebo, namigni ti meni. Neka to bude tajna. Vidiš neku kometu, da vidi ih za rumenim, upamti. To ja još uvek šaša vedim i živim.